Papa Franja, oče naš, da se sveti ime Tvoje, sveti se ime Tvoje. Molitva oče naš nastavlja se na možda zbunjujući način. Kaže da se sveti ime Tvoje, a kada čujem reč ime, na pamet mi pada izraz uobičajen u mom mestu. Važno mu je da održi dobro ime. Kako papa tumači posećivanje Božeg imena koje je samo po sebi sveto? Možda je neko tu svetost uzeo, profanisao je, a mi tražimo od Boga da je svojom milošću ponovo očisti. Da se sveti ime Tvoje, sveti se ime Tvoje u nama, u meni. Toliko puta mi, vernici, mi, hrišćani, pružamo žalosno, ružno svedočanstvo. Govorimo da smo hrišćani, kažemo da nam je jedan otac, a živimo kao, neću reći životinje, ali kao osobe koje ni ne veruju ni u Boga, ni u čoveka, bez vere. Živimo ponekad čineći zlo, živimo ne u ljubavi, nego u mržnji, u nadmetanju, u ratovanju. Za se svet ime Božje u hrišćanima koji se međusobno bore za prevlast. Da li se svet ime njegovo u životu onih koji unajmljuju plaćene ubice da se reše neprijatelja? Da li se svet ime njegovo u životu onih koji se ne brinu za sobstvenu decu? Ne, tu se Božje ime ne sveti. Iskustvo koje proživljavam u zatvoru podsjeća me na vašu priču. Poznajem zatvorenika koji svaki put kada uđe u crkvu zaspi. Jednom sam probao da mu kažem, slušaj, možda i nije lepa navika zaspati u crkvi. On mi je veoma lepo odgovorio. Znaš, ja sam pomalo luckast i nigde ne uspevam da zaspim. Jedini trenutak kada ne mislim ni na šta je baš taj u crkvi. Sjetio sam se kada vam je dečak na ispovedi rekao kako povremeno dok moli zaspi, a vi ste mu odgovorili nema veze, on te u svakom slučaju gleda. Taj zatvorenik me uči šta znači i kako se sveti ime Božje. Prepustiti se njegovom pogledu, i ja kada molim ponekad zaspim, a sveta Tereza od deteta Isusa govorila je da se to i njoj događa. A Gospodu Bogu sviđa se kada neko zaspi. Kaže Psalam 130 ili 131, kako ih ko računa, mislim na onaj kratki, smeran sam i krotak dušom svojom, kao dijete kraj matere, kao dijete duša je moja u meni. To je jedan od mnogih načina posjećivanja Božeg imena, osjećati se kao dete u njegovim rukama. Ali Božje ime je milosrđe. Jeste milosrđe, to je tačno. Sve oprašta, oprašta sve. Jednom je u Buenos Aires stigla statua Bogorodice Fatimske i za bolesne je služena liturgija na velikom stadionu, koji je bio pun ljudi. Ja sam već bio biskup, otišao sam da ispovedam, ispovedao sam pre i tokom liturgije. Na kraju, kada skoro više nije bilo nikoga, ustao sam i krenuo jer sam imao obaveze na drugom mestu. Međutim, prišla je neka sitna, skromna gospođa, sa u crnini kako se odevaju žene u selima na jugu Italije. Kada su u žalosti, ali njene blistave oči osvetljavale su joj lice. Želite da se ispovedite, ali vi niste grešni, rekao sam im. Ona je bila Portugalka i odgovorila mi je, svi smo grešni. Onda pazite, možda Bog ne oprosti. Bog sve oprašta, rekla mi je potpuno sigurno u to što govori. A kako vi to znate? Kad Bog ne bi sve opraštao, sve to ne bi bilo, odgovorila mi je. Poželao sam da joj kažem, izgleda da ste vi studirali na bogosloviji. To je mudrost jednostavnih ljudi koji znaju da imaju oca koji ih uvek čeka. Bog ne čeka da pokucaš na njegova vrata, nego on kuca na tvoja, da ti uznemiri srca. On tebe prvi čeka, volim to da kažem, na španskom Bog nas primerea. Preduhitri nas, čini to pre nas. Preduhitri nas, čini to pre nas. To je milosrđe. Jedan sveštenik iz moje eparhije, govoreći u zatvoru, ovako je protumačio milosrđe. Vi ste pogrešili, nije važno. Ja ću platiti. Divan je Bog koji nas preduhitri, ide nam u susret.